Amela Terzić rekla je da neće emotivno trčati na Balkanijadi, ali da će zato sve od sebe dati na predstojećem evropskom prvenstvu. Za veliko takmičenje se naporno priprema. Naš reporter bio je sa njom na pripremama na novoizgrađenom atletskom stadionu. Amela svaki dan započinje i završava na ovom mestu, na novoizgrađenom atletskom stadionu, odakle se širi najlepši pogled na njen Novi Pazar. Ovde se priprema i za predstojeće evropsko prvenstvo. Pa prvenstveno radujemo zato što je tako velika manifestacija zapravo u Beogradu, u našoj državi, po prvi put evropsko prvenstvo u dvorani. Zbog toga smo i zapravo dobili dvoranu gde možemo i za naredne trke u narednom periodu bolje da se spremamo. Zbog toga smo zaista uložili dosta truda da pred svojom publikom jednostavno nastupamo dobro pa šta god da bude. Još uvek ne zna kakva je konkurencija. Međutim, sigurna je da će dati sve od sebe, iako su joj dvoranski nastupi, kaže, mnogo teži. A prvenstveno je teško zato što moramo u zimskom periodu da budemo približno brzi kao u letnom periodu. A druga stvar, zbog nagiba koji imamo u dvorani, je naravno teže trčati nego na otvorenom. Na evropskom prvenstvu trčat će na 1500 metara i pokušati da ostvari što bolji rezultat i obraduje naciju. Pripreme za veliko takmičenje jako su naporna. Pored fizičke pripreme moram naravno da budem i psihički spremna. A i naravno posle svakog jakog treninga dovoljno da se oporavim da bi mogla da istrčim dobro trku. Pored sparing partnera sa Amelom radi čitav tim, ali ona ovde često i sama trenira posle obaveza na fakultetu. Izutra počinjem sa treningom, posle toga idem na fakultet i posle fakulteta opet na drugi deo treninga. Uveče uspem i da radim na svom oporavku i sutra dan se počinje iz početka. Amela voli da nastupa na velikim takmičenjima u Srbiji, a posebno je raduje najava Balkanskog prvenstva koje je zakazano za kraj juna upravo na ovom mestu. Amela, za tvoju disciplinu potrebni su sparing partneri. Da. Nema ih danas ovdje. Nemamo, tako da će mi trebati pomoć. Jel mogu da budem tvoj pacemaker? Naravno da možeš, kreni, ja ću ti ut. Hajde da probamo. Odlično.